500 stanova smo započeli u ovom kraju ovde, Milanovcu, Čačku, Ivanjici, Arilju, i do sada oni nisu završeni. To je ono što ne mogu da razumem od ovih novih vlasti koje su došle posle 5. oktobra. Ako razumem revanšizam prema ljudima kao političko delovanje, ne razumem revanšizam prema projektima koji su građeni za mlade bračne parove koji treba da žive u zemlji da ih stvaraju.